si juče razvalila mozak i ja nisam znala prvo što ste pričali ti i Maja, govorila 20 minuta, 20 minuta, da si me ovako uvatila na prepad i ja sam pomislila, potkuzno možda stvarno zvezdam tamo bacaka neke fore 20 minuta umjesto 2 minuta. Da si mogla da biraš i da napišeš šta će zvezdan sa kakvim izrazom lica da objasni Maji i da bude uverljiv da odjavi i after i da je stavi na da svoje mjesto. Da odjavi i after, izvini Ivana što te prekidam. Da. I tako je, da odjavi u ovom trenutku i after. Da. U ovom trenutku. A, mi smo sve do tog trenutka bili u vezi. Dobro. Pa, na, a znači planirao je after dok... Ti ne valja ništa, rekao da neće biti aftera, ne razumem. Pa je... da, rekao je da neće biti. Da. Da, na klipu. Ali u ovom trenutku. Dobro. Do tada je znači planirao after. A čekaj, ti si do sve to vreme do tad bila sa njim i sad će u jednom momentu... Ne, ja nisam znala da je on planirao. Ja sam to juče prvi put čula od Maje. On je rekao neće biti ničega. Gubi nikakvih aftera, nikakvih gluposti. Nije ni planirao, nego bio u fazonu više neću ni na, tu, na taj način da se sprdim da ti dozvolim. Da, pošto je tvoja drugarica, koja je prijateljica koja te poštuje i gotivi, je rekla Matoru juče, kod tebe u stanu ćemo da pravimo after. Matora je rekla, izvini, molim te, samo stani sekund, znaš da sam sad nervozna, izvinjavam se, jako sam nervozna. Ona je rekla, nemojte mene da uplićete, meni je dovoljno još od onog zadatka. Aha, ti znaš da će to biti tako, na kraju krajeva možemo i u mom stanu. To nije bila šala, to su bile provokacije, zato mi Ivana i podigla da me pita kako reagujem na te provokacije, gdje sam ja rekla da me ne zanimaju te provokacije. Ja sam rekla Anđela i ranije, pa si na nominacijama rekla sve najbolje. E sad odjednom ja sam rekla na nominacijama sve najbolje. Ništa, važi. Ništa, to je Anđela, to... aj probaj komentariši klip, jer ti nisi srećna. Umiremo se. Ja bi se sad istopila od sreće. Pa ti očigledno si onaj tip, da, neko što je gori da si ti bolja. Tako on je. Dečko, mrtav, ozbiljan, govori Maju u fazonu, neću ni da se sprdam, ona mu se, ono njeno, nasmeje u facu da izazove njega, on kaže ne, neću ni da se smijem. Ne mogu što se mi kad prijemam pričam. Kad, on je bio mrtav ozbiljan, ja što treba da uradi? A može neko da zameri od nas i bilo koga na bilo koju rečenicu što je on izgovorio? Je li neko video na bilo koji način na šta, da, na je meni on Anđela rekla, da se dodvori Ivana, ili što god? Anđela mi je rekla. Ja ne mogu ova, da dozvolim da, neko radila... ko mene provocira, on naziva to osobu prijatelja da kaže da je gotivi. Ne može da je gotivi. Ne, ti se pokajala. Ne može. Ti se pokajala jer si vidio da je on pustio okru. Nije isto, jesam li se pokajala. Ja ću reći njemu jesam li se pokajala ili nisam. Ne može ti biti prijatelj osoba i da je gotiviš koja mene provocira. Jel ti deluje da prijateljski prišao? Ne, onda. A ona ga muva na klipu. Ko to nije vidio? Pa je retardira. Ti nisi sa njim u vezi, ne sa Majom. Maja ima pravo da ga muva. Ne, ja kažem, onda ona nije prijatelj, ako ga muva. Ja sam otišao, damo da pričam. Samo iz jednog razloga. Jer kad sam bio pričao sa Anom, došla mi je rekla je Maja je to uradila. Na što sam ja rekao, sad ću odmah da idem da pričam s njom. Tiho, ljudi! Mene si iskreno lično... Nema veze, samo sam na to sam reagovao i rekao sam idem da odmah pričam sa njom o tome. Da. Ja sad evo isto kažem, kako god, bude li Maja još jednom to uradila, ja neću pričati s njom. Ali je neću ni izvređati. I neću je izvređati. Pa dobro, nema što. Ne, u smislu, da sad kažem, sljedeći put... Jesam ja tražila nemoj... da je izvređaš? Rekao sam... Kao da sam ja tražila? Kad, kad sam rekao? Evo, sad ću ja da objasnim... Kad dođi, reći, znaš kad? Sad, da! Sad, da! Kad perfidno, ponovo na klipu se smješka i muva ga i govori juče još za stan, ona dodaje da nema veze što neće. Može me muva ko hoće kakve to veze ima sa tim. Anđela, ona može da ali ne može da kaže onda Zvezdana da ona prijatelj, pa nije ti prijatelj, ali sam druži s njom. Ne, ne, kažem je zdravo zdravo. Želim otvoreno da čujem sad, sad da mi kažeš. Evo sad želim da čujem. Šta je onda? Izvoli. To ne radi. To ne radi. To ne radi. To je pederski. Ne znam je, samo ne obraćaš pažnju, brate, i ćao. Ne, ja, to da li bi ona i lebi, ja sam ja uradio. Kad ja budem tebi rekao, više neću da pričam s tobom, i ti budeš ponovo uradila, ja neću sigurno doći tebi reći ništa ružno tada. Ja ne mogu, pa ja ću se sklanjati. Pa to si ti rekao na klipu, ali naravno, je li nenormalno drugo? Nemoj... A kao da, i svi što se sklanjaju. Naravno, jel mi, ja ne mogu da, jel neću da je vređam i nemam šta drugo. Jel mi ne znači ništa u životu ko ni ja njoj. Ja ovdje vređam koga? Nju, jer me boli. Tako je, pa mene najbolje pa da vređaš. Pa to je, pa ne, nego ću da pokazujem, nego ću da vređam nju, da bi izgledalo, šta? Ne, imam emocija. Mene vređa, njoj se pravdaju. Kome se pravdaju? Lagan si, bre, skroz. Eto, viš kako ona opet. Sada pitam, e sada pitam, ovo nije provokacija. Ovo nije provokacija. Ajde, da pričamo, ajde. Pričat ćemo, evo, završit ćemo. Samo tiše, samo tiše. Tiše, ponašaj se normalno. Ajde, da pričamo, Ani. Ajde, da pričamo, Ani. Kakav divljak.
Mnogo se ponaša. Ajde, smarate me trenutno. Ajde, pričaj o Ani. Ne zanima. Ajde, pričaj o Ani. Ajde, pričaj o Ani. Ne zanima. Ajde. Pa pričaj sada. Ajde, bre, reci. Pa pričaj sada, Anđela. Ajde. Slušam. Na tvojoj sam strani. Koga ste primili u kuću posle diskvalifikacije Zadruge 4? Koju ljubavnicu? Čija je drugarica vaše ćerke? Ne? Nemam pojma. Tako je! To je drugarica vaše ćerke, zato je pozdravila Zvezdana u čestitama. Pa, ljubavnicu ste primili u kuću. Da, a ja sam isto ljubavnica, pa mene osuđujete, a nju ste primili u kuću. Pritom se razvoja tu i preljubnica. I? I, da idemo dalje. Kako i? Kako i? Ja sam ista, a sad ulazi Tare Simo, pa sam ja loša. A što se treba? A Tare je mogla u vašoj kući da jede, da se hrani, da je vaša drugarica vaše ćerke, a ljubavnice. A šta tebe boli dupe za Tare? Kako? Kako da mene boli? Tare boravila u vašoj kući posle diskvalifikacije i prevare Ivane, ne znam kako se preziva. Ja Taru Simo znam od 7. godine. I onda sam ja najgore, ja jesam. Ali evo da pričamo s kim ste živjeli, koga ste primili, koja je ljubavica kao i ja. Taru Simov. Koja je vaš život, sad ne ovo duništi. Ne da uzimaš usta, jer je to djeka koja je ja napravila. Od 7. godine. Ali ona je isto što je napravila. Ona je drugarica vašeg djeteta. Primili ste u kuću posle diskvalifikacije. Mi! Ko ste mi onda foliran? Zato ste foliran! Zato ste foliran! Jer ja jesam to! Jesam! Ali vi ne možete djevojku posle diskvalifikacije koja se dan danas druži sa vašom čerkom, a ljubavnica je! Evo ja vam kažem da sam ja u istoj ulozi, a mene osuđujete, a vi ste bili preljubnica i ljubavnicu koja je u mojoj ulozi prije 2 godine bilo u ovoj kući. Pa je sad Tara kriva što se ti jebeš ovdje? Ne! Jer Tara kriva što pušiš kurac i jebeš se ovdje? Ne, to je vaš muž i ja smo krivi za to! Jer ona kriva za to? Ne! Ali je vaša krivica što mene krivite u ono iz ove kuće. Ste primili Taru Simo koja je isto čak i gore napravila nego ja ne on imao puno. Jesam. Jesam. E to je pravo lice i zato ste polirani. Dobro. I to mi nije Zvezda rekao da se odmah zna. Pozdrav za Taru Simo, veliki. Nego sam ja... Pozdrav Tare za tebe! Svojim izvorima to saznalo odmah! Ljubite Ane! E, ovo je pravo lice Ane Ćutić! Jeste! Idemo dalje! Idemo dalje! E pa ja idem za tobom sada! Ajmo! Ajmo! Zato što sam otkrila... E, sad ćeš da mi kažeš sve! Da je preljubnica primila ljubavicu! Pa šta si ti otkrila? Pa šta si ti otkrila? Anđela jeste najgora! Ali je preljubnica primila ljubavicu! Ajde, idemo dalje! I onda je došla Anđelu Đurečić koja ima prošlost nula, koji ima prošlost nula i dva mafije za sebe, došla mene da osuđuje. Evo ja ću da ti popravi naočar. Idemo dalje. Najgora sam. Idemo dalje, pričamo sa Anom. Ne, Anđela priča kada želi. Sada je ovo želela, vidite se. Kad se puši kurac nećemo, sad ćemo da pričamo malo o tvom pušenju. Hoćemo? Jel znate? Hoćemo da pričamo malo o tvom jebanju i pušenju. Ajde. Ajde, sedi da slušaš. E, da vam kažem kako se Anđela Đuričić jebe. Sluši selak što ti rekao. Ne, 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 pa sad sam ja 3 mjeseca gledala Macu i tebe i njega. Pusti kao što ona jebe, odgovor ti je na vodbor da teško. Ne, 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 Mićo, možemo li sad nas vi da rešamo Maču? Ja bih volila Mićo da se remeš. Pusti se, pusti se, pusti se, dobro neće, dobro neće. Što si sad čujemo sve, ne znam što će sad ispliva. Koji problem je? Pozdrav za Taru Simo od ljubavnice i od preljubnice! Ćao Tara! Mi smo u istoj ulozi, a ona je u mnogo goroj, jer je i preljubnice i ljubavnice i priznala sam jednu, a on mi to nije rekao! A kakve ja veze imam s tim što je Taru Simo preljubnice? Žena koja zastupa ove stavove da primi Taru Simo koja je još u goroj ulozi od mene bila, realno? Smiri se da je namestim naoče. I da je podržala da se njene čerka druži s njom! Da. Čemu mi pričamo? Koliko dugo znaš Taru? Od 7. godine. Njene? Da. I sad mi recite kako ja to radim. Ajde, pošto ste me gledali. Pa, hoću da ti sve baš sve pričam. Kako gutaš, pljuješ, sve. Ajde. Pa bit će ti neprijatno. Neće mi biti neprijatno, zato što sam uživala u tome, u ljubavi sa svojim dečkom. A vaši bivši muž. Meni pričaš. Pa evo ja, pošto vi ste gledali isto, sad želim da čujem. Pitali ste me kad smo prvi put imali seks u sobi pa ste se vadili na lip, kakav vam je bio seks? Aj, malo se smije. Ja sam rekla odvrtan. Pa bio vam je odvrtan seks, na primjer u prvom seksu vam je car ušao u sobu. Hvala. Ona plaši, Ivana, mogu pored tebe? Ne, možete. Da, ja sam mnogo iskrenija, zato sam bila izrastala druga. Čak i ovako kad se dene kad djelo je ludo. A vi ste poliran zbog Tare Simov, na primjer, i mnogi drugi stvari. Aj, pusti devojku na miru, hoćeš? Pozdrav za nju! Ja sam isto ljubavnica! A vi ste preljubnica koja je podržala ljubavnicu! Te ona boli... U istoj ovoj zadru
izlazi sa ša koji kupiratu ne sveti ti ne znao, tari mnogo stvari kao što nije znao. Anđela, ja pričam... Jel te boli zbog mate ili šta? Ja pričam samo realnu stvar! Ok, moram da namisliš devojci naočare ne ume. Tela sam, ali ne mogu. Pa pošto se tresu ruke. Pa meri, ja ne bih rekla da se... Pa ne bih ni ja isto, da, vidim. Ajde, sada čujem kako to ja radim. Prvom seksu kako je bilo? Pa bilo je, na primjer, da ste imali seks kao baba i deda. To. Pa je onda Filip došao. To je bilo u 2 sata live. Dobro. Pa je onda Filip pitao koji je datum. A Zvezdan je u tom seksu koji je bio onako pun strasti, ali kao, ti si ga ovako po ramenu, onda je on uzeo i rekao da je 18. I trajao vam je seks, pa ne znam koliko je bilo. Nije baš bilo dugo. Mislim da vam je bio katastrofalan prvi seks. Dobro, a... Sramota za gledati, ali bitno. Ali bitno za zapamtiti. Ajmo na drugi. Pa to je tada bio... Može li malo tiše, molim vas, jako mi je bitno da se edukujem. Eto, sada. Eto, ispričala sam ti prvi seks. Zato što ja želim to da kažem. Eto, ispričala sam ti prvi seks, a ti si ga usitnio onako. Ali znaš da to ti se ali da priča, ja jako želim da nam priča. Usti kad ja kažem. Šta hoćeš da pitaš, Zvezdane? Kaži. Boro, kaži. Šta si mi rekao? Šta kažeš ti sad, deco? Gledao sam vas. Slušaj! Baš me zanima sad tvoje objektivno. Šta si rekao na radeću? Šta si rekao? Što si mi prišao da je meni bilo sramota? Da, da, pa bio je seks, gledao sam onaj seks. Kakav je Bora bio seks? Na boku, bokalno. Sramota. Kako? To. Ne, taj nije bio. Taj grmelo. Prvi nije bio. Majke mi ekstra. Ivana, treba pustiti ženu na seks problemu. Okej, ajde ljudi da se rasprdamo sada. Katastrofa ti je bio seks. Katastrofa. Ti se nisi pomerila. A znate li šta to govori? Znate li što dovoljno govori o ovom seksu? Da se priča, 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 E, ljudi, stvarno, ja ne čujem ovdje. Zato čemu da moj prvi seks koji je bio toliko loš? Potvrđuje Matejine riječi da se loše ljubi i da sam vrlo vjerojatno loša i u krevetu. Hvala, Ana. Ne bih rekla, Matej. Da, ja bih rekla i tekako. Ne bih rekla. Zato što ste mu nabacivali kad je došao da naš odnos u početku... Dobro, evo ja pitam Anu kakav nam je bio seks. Pa evo rekla žena. Katastrofa. Moj, tvoj. A ne, moj, tvoj, ja pričamo tebi i njoj. A to je pucao, pa isto pa sam zaboravio. Pa to ne bi da pričam. Pa sam zaboravio. Ne moram da pričam. Pa nema, ne, ali... Ali bez veze. Meni je jako drago što ja ne bez veze. Ja ne zanima mi, ne boli, moj seks izučavala. Koliko je trajao, ukoliko sati je pričao. Ne, bez veze, da se... Ne, mi smo se sprdali. Ne, bez veze, da... Nije u 18. datum, nego 18. Mi smo se napolju sprdali sa našim seksom. Aha, 18. časova. Tako je radio. Mi smo se jedna sprdali sa tim seksom, svi napolju. Da, da, da. Pa volio je telefon i sprdali. Za jednu povređenu ženu je velika sprdnja. Pa naravno. Da ona priča o seksu. Tako je. Mene. Tako, pa nebitno si ti, Mato. Sa njenim vanbračnim partnerom, dok je drugarica njene čerke Tara Simov, koja je bila u mnogo goroj ulozi od moje, po mojom mišljenju. I to sad karakteriše mene kao ženu. To karakteriše mene kao ženu što ja znam Taru Simovi, što dete poznajem od kad je bila mama. Evo, i mene neko poznaje, i mene neko poznaje i mislija sam najbolja osoba na svijetu, kao što vi mi mislite vjerojatno o Tari. Okej. Zašto onda vi meni koja ste preljubnica, podržali ste ljubavnicu? Ja sam preljubnica. Da, privili ste ljubavnicu. Ti meni kažeš da sam ja preljubnica. Da, imamo čiste dokaze, evo imamo čiste dokaze. Zvezdan ti je rekao. Da, da. Da roditelji, tvoji drugara ne treba tebe da primi u kuću. Meni Anđela govori da sam ja preljubnica. Ne, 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 vidi da joj je čerka takva, tebe može da osudi. Ne može, ne može! Tara kad je diskvalifikovana i neko najbližih ljudi kući, svi znamo to. Rekla je, ne znam gdje živi porodica, nije ni bitno pričala su o tome prošle godine. Ko priča? Pošla je kod najbliže drugarice. Dobro. Evo je adresa, Ana Ćurčić, Zvezda Slavić. Sram te bio, ali evo samo jedno pitanje. Ako može da učuti, da pitamo Zvezdana. Zvezdane, samo sekund jedan. Ajde, ne pitoj sam, da mi neće, ali ovo je... Samo jedan sekund. Ma šta, ljudi, ljudi. Taruka, ništa ne znao taj. Samo jedan sekund. Rekla mi ovako, evo da čuješ. Sad mi ovako kaži. Koliko puta si, da li si ikada Taru Simov video u mojoj kući i našoj za sve vreme 13 godina? Kako da je vidi kad te varao cijelo vrijeme, druže? I koliko puta je Tara bila kod nas u kući?
Ja dok sam bio nijedan. Nikada. Da. To je bio drugi put da je Tara došla za sve godine mog izvedena. Ovo vadi situaciju. Da je podržala ljubavnicu koja je odavde diskvalifikovana jer nije mogla da podnese ono zašto šta je uradila. Pozdrav Tara, veliki pozdrav, da, pozdrav za Tara. Tara. Ja sam ljubavnica isto što i ti, ovo je preljubnica koja je tebe podržala, mene osuđuje. Tako i pozdrav veliki za Ša, vjerovatno Ša, brat, ovo nisi znao kad si bio sa njom. Jer sigurno sam nije on bio sa mnom, Maco. Kad sam upoznao sa tobom, sigurno sam dovolj nije znao kao što nije sve znao Tari. Pa ja znam Taru pre Ša. Ša nije moj drug, to je Zvezdanov drug. Boga mi je bio vaš drug, drug smo poklonili umjesto Zvezdanu, nećemo tako! Ajde, rekla si da se znate sa Fontane da je užasno. Nisi bila drugarica, s njim ovdje okej. Ja i Ša se znamo pre realitija. Ja i Ša su se upoznali ovdje. Ali si se družila apsolutno normalno s njim. Pa naravno da jesam. Ali nisam njegova drugarica, nego si ti njegov drug. Ali je zato tada s njim, drugarica od Anine Čeri. Družila bi se od početka. Da, to je kao da se sad družimo ja i Anina Čeri. A šta može, evo ti de, Matora. Ali sam ja loša, ali mogu da se družim s njom. Kako si družila sa Ša? Da, evo ne, kaže mi. A to što je urađeno ženi od Ša? Da, evo te, evo da lažeš bre više. Da, evo ti bre. Matora. Šta? Ja poznajem Ša pre ulaska. Da, profesor, ne, ne, rekli ste da se znate sa Fontane, da ste imali istu profesorku, nešto ste pozdravili. Samo da smo imali istu razred. Ne, Ša, ne, Ša, rekao da te godini. Nikada u životu nisam videla Dori, samo sam ga, kad smo živjeli na Fontane... Ne radi se o Ša, ne radi se o Ša, radi se o Tari Simo. Da sam ga sretala na trafi. I zato što će da se ukanali, druže. Znate da se ukanali, da primiš ljubavnicu. Mogle da kaže. Imamo istu razrednu. Ja i Ša smo se prvi put upoznali ovdje. Meni je rekao da se znate sa Fontane, da ste živjeli tu zajedno i da pogledamo se. Ne, mi se ne. I da te gotivi, to je meni rekao. Ja gotivim Ša, ali je Ša ovdje Zvezdanov drug bio. Bro, jeste. I ja i Ša se ovdje nismo drugi. Užili, nego smo se poštovali kao za drugari. Dobro, da dobro. Ja ali ja znam da ste znali da se znate, da mi pričao mi je to. Nikada, ja i on se nikada nismo upoznali u životu. Dobro. Ja sam Ša viđala u autu jednom, dva puta. Tu je jedan kios. Ana, gubiš energiju na... Okej, okay, sa Ša gubim, ali ne mogu, moram da se... Znaš, da objasnim sad, znam i Ša, sad sam i ovo. Nije ona bila drugarica Ša. E, to ću da razjasnim. Ali ovdje se družila s njim. Ne, nisam se družila. I ne može da kaži sad nisam. On tebi duh. Sve opišće. Slava mi, ljudi. Ona, kao prvo, ja znam njen fazon. Ša je... bi bio njoj drug, da je ostao Ša do kraja, družila bi se sa Ša, zato što je Ša gotio. Izvini, Ivana, koji je meni duk poklonio Ša? Ne znam da koji duk. Meni duk nije poklonio, Matora. Ali nije tako, Stalja, sad je Ša problem. Ša je problem. Meni Ša je poklonio, da ono biti u sverke ne može da se zaboravila. Kako da ispriča da se ukana, ali da je neko u mojoj ulazi primila u kuću. Sačekaj, Anđela, ajde da razrešimo to za Taro. Ja sam Ana slušala ovdje komentare što ljudima, za drugarima nije jasno. Kažu kako je, kako što nisi rekla Ša da je bila Tara kod tebe? Ne, bila je kod nas kući. Pitaj što nisi rekla Ša. Znaš je evo od 7. godine. Dva puta za 16 godina. Evo ja sad znam, pošto znaš da nisam ja sad rekao, da je, pošto to, bila je prvi dan kad je izašla valja odavde tamo. Što to nisi rekla Ša, što bi bilo normalno s kojim se... Zašto bi ja to rekla Ša? Zato što se družiš normalno, onda je nenormalno. Sa kim se bre družim normalno bre? Pa kažeš da ne bi baš došao do ovoga sad da zna. Pa neka neka dođe. Pa to su stvari koje... Pa ja znam Taru Simo, ali normalno je da kažeš Ša, danas sutra će možda da se... A tebi je to normalno, nije ti normalno nešto drugo. Meni je ovo normalno. Ne, tebi ništa nije normalno, sem ono što je na tvojoj strani. Okej, okej. Da je Neca kao istureni član ovog čuvenog klana koji se raspao morao da ubeđuje naroda i nas da je Anđela velika ljubavnica. Ano mi što kaže, čuti, nije jedina, na primjer. Neca puko, tuko, svenska, druže. Da Ša, ti, samo sekund, da je Ša tip čoveka s kim bi se ona družila jer je takav gotivac i mi takve gotivci imamo, da je ostao. Da li bi mu tad rekla? Sigurno ne. Ali ajde da ne idemo na sporedne stvari. Sačekajte! Sve i da je primila Taru, sve i da je primila jednu diskvalifikovanu ljubavnicu. Je li to toliko strašno? Jeste! Ajde, ako evo, ja imam recimo moje drugare koje, neću njega da spominjem, ja imam drugare koje imaju teška krivična dela.
I ako primim mog drugara u kuću koji ima teško krivično delo, ja smijem da osudim nekoga da kaže nije to vreme. A da nema da se proseravate za ovo, bre. To primila je staru, nije poslala ona. Ana, da li si ti ljuta? A šta mi je? A da, nemojte jesti govora. A da, ne gledaj se mala, nama da tebe ne pričam ništa. Ja nisam mala za tebe. Malo, za mene si mala, mene si uvedla preka poricu i od mene odjebi trpim te. Da, rekla si mi kakav si ti nikakav, imaš blag, dila si mi decu. Od mene da te ne bi mrsilo pomerce. Rekla da si znala da su... Da, ne možeš da mi djeliš, ne, ja nisam. Pa veri, ja nisam ti ne porodicu. Da kažem kako jeste. Znači, veruj mi. Rekla mi je, nisam ti ništa rekla, ko meni se djelati neće ona. Ne, da si znala, rekla neće se djelati neće. Ajde, da spališ ti tamo gaz. Šta? Šta si rekla? Šta? Šta ti je moja žena? Ne čujem ništa. Ne čujem te. Da si znala nešto, ne bi mi pametovo, nego bi ostao u prvom braku, ne bi pošao u drugu, a Zvezdaru nešto pametuši me. Pa evo, imam ti pametu. Imam ti pametu. Svi ljudi sa dvom brakom nestaju da mi pametovo nešto. Miljane, meni da si pametovo. Ja vam nešto imam braka, šta? I kak je to vezi imaš? Nasturi se brak, ideš dalje. Pa naravno, a što tebi onda pametovo? Aj za kuni se da nisi bila s jednim reperom koji je bio ovdje. Nikad u životu. Ajde, kuni se! Kunem se, brata mi pokojnog! Tri, evo, brata mi pokojnog! Izlazi! Ja joj rekao Zvezdane, nemoj da prskaš ovu Anu. Ona kaže, šta ovaj oče, propali brak ovo ono. Reći joj nikad nisam rekao. Meni to da govori niko neće, meni poču neće. Ja sam rekao šta sam imala. Ja sam rekao šta sam imala, a Miljane neće, super ti drageri. Debro, reći njoj da neće to da govori. Nisam znao, naravno da ne znam govori. Zvezdane, kod jebe bre od mene. Ja se njoj obraćam već mjesec dana od tada. Meni, ženu, decu, niko dirati neće. A ti nećeš lagati, jer ja ženu i djecu nisam pomenula. Rekla sam da si znao nešto, ne bi se razveo. Ja sam znao, ja se imam s mojom ženom, bivšom bolje nego ti s tatom i mamom. Veruj mi. Dobro, i evo ja ti sad kažem. Kad si tražila poze, pite, ja sam te prodala tati i mama. Kuću i uzmite, igrajte rule. Ne dozvoljavam laž, ja ne lažem ništa. Ja ne lažem ništa, Anđela Kulišić. Da lažem. Da lažem. Da lažem. Nikad ti ženu i djecu uzela ruka nisam. Izlazila si, rekla si. Ja ti kažem. Propali brak ovo ono. Ti ću zašto mi pitaš. Ja znam šta sam rekli. Ja bi ti rekla da ja sam rekla i da sam ti izmišljiš. Ne, nemoj da bi se ono. Moguće. Jasno, ljudi, ajde ovako. Malo, stani, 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 pa boli me ovo bre sa sve. Žena me pita, stani bre. Žena me pita. Stani bre, šta ti je bre, smo, malo bre. Ajde malo da spustimo tenzije, da se vratimo na videoklip. Gde ćeš bre, gde ćeš? Otišli smo mnogo daleko. Gde ćeš? Da, ja bih se vratila na Taru Simov. Ajde, samo, okej. Ali, Anđela. Priča samo. Evo, odmah će Ivana. Ajde, izvoli, slušam. Okej, vraćali smo o Tari Simov. Ajmo da čujemo kako je bilo naše drugo. Kako je bilo naše drugo seksualno. Veruj mi, nju, bori Tara Simov zbog Matije. Miljane, pusti malo, dve žene. Žene dve, ne bih rekla, ali ajde. Da, slažem se. Više smo kao muškarci u ovim raspravama. Što se toga tiče, kao da nemamo šifre obje, a obje imamo obje, obje smo šizofreničarke. Vi na papiru, ja nisam, ali sam jutro potvrdila da sam šizofreničarka. Ja bih molila tužbu odmah za ovo da sam ja na papiru šizofreničarka. Da, a ja nisam, ali sam luda, kao da jesam. Znači odmah tužbu za gospođu da sam ja. Već sam dobila tu tužbu, ja dijelo još jednu da mi pripišete na isto ime. Sad ću dobiti i za ovo da sam na papiru šizofreničarka. Žao i vani si se unijela u facu Zvezdan onako, onako, da ne kažem kako. Tako da, nebitno. Ajmo, kakav je... Hoćeš da samo da te zamolim nešto? Hoćeš da udahneš ili se smiriš? Ajde, evo ovako. Lagano. Ako ste ovako smirivali Zvezdana, nije čudno kakav vam je odnos bio. Ajmo sad ovako. Drugi seksualni odnos moj Zvezdanom kakav je bio? Jesmo završile. Jesmo završili! Pa vi ste krenuli o seksualnom iskustvu u mom Zvezdanovom. Pa ne, tek smo počele, Mila. Tek smo počele. Sad sam ti rekla prvi tekst. Pošto, Ivana, jesam je sad demantovala za sve ono što ja mene zanimam prije dva dana pitanjima gledala. Sve smo demantovala. Evo, evo, ako ništa drugo. Pa smo došli do istine, nebitno je. Tara Simov. Tara, uopšte ljudi, nije bitno. Šta ga je to po Taru? Meni je bitno! Pa vidim da je tebi bitno, zato me čudi da ti je toliko bitno. Meni je bitno zato što mene osuđuje za ono što je primila u svoju kuću. A pritom je preljubnica na sve. Ali čekaj da se pitam. Ona je dobra i sa Majom i sa ovom i sa onom. Ona je primila i da je primila Taru, primila je kao dete koje je znao cijele godine. Što ste se uvatili za Taru? I tekako sam je primila jer dete nije imalo gde da budi. Da, nisi je mene došla. I dala sam... Zoni kako Zvezdan odjednom s Anđelom i dovodi su pitanja ali na iskrenost prema bilo kome s obzirom da je sa Ša bila vrlo bliska i da je bio vrlo saosećajan prema njoj, a da mu nije spomenula da je žena koja mu uništila život i koja je diskvalifikovana zbog toga primljena u njenu kuću. Tako da to i tako ako mene je htjela biti na to da zoni. Tako da Anđela ovdje može biti
biti po meni možda jedina žrtva. Daj Bože da grešim. Ma ja ću da idete žrtve, u čemu vi da uzmeš žrtva, da sakra ne suca. Ti ne bi primila taru da je znaš od 7. godine i da znaš na primu jedina. Da li kada bih došla ovde, onda bi njenoj najvećoj konkurenciji iz prošle sezone rekla poznajem tvoju suparnicu iz prošle sezone Taru, a ša kome je Tara uništila život i koje sam jedna potoga. Ljudi, svi znamo da Tara nema nikog živog, nemoj da me vučete za jezik sad. Ko je ne bi primio taj najveći ovu? U papučama je došla kod mene. Da nije trebalo da ne izvrćite mi reči. Ne izvrćite mi reči, ne postavljam pitanje. Ne postavljam pitanje da li je trebala da primi. Nego iskreno sreći. Nego zašto nije došla i rekla šta? Iskreno! Za tam živo ne poznaje. I to ti je bitnije od svega. Ne, ja bitnije je ovo što priča nego vodice moje nje. Znači uzimamo sad priču i odnos njihov, a ne moji odnos sami. A ne moje modrice i vrlo subjektivan komentar za jednog voditelja. Ne, pa nema, pa ti imaš modricu od momka, nemam ja. Da, imam. To nije tema sada, kao što nisu tema drugi odnosi, kad se moj odnos komentariše. Sad je tema vaš odnos, vaš odnos komentariše i nema potrebe da se spominju modrice sanje. Pa je bre, tebi čovniče, šta si ne vidi? Ništa, zaštitim samo svoju djevojku. Šta si zaštitim? Šta si zaštitim? Šta si zaštitim? Da pričam ono što je vrlo realno i što je ima. Ti ne mogu suđuješ jer je rekao primio dete koje nema nikog živa. I onda nisam ja tako koja je uzmano odgovora, ne gubio ovde. Osuđujem njenu iskrenost kada je njen odnos sašao u pitanju što mu nikad ne mogu bilo da je primila u kuću devojku koja mu je uništila život odmah nakon toga. Osuđujem zašto se to ovde nikad nije spomenulo da Anđelina najveća suparnica je prijateljica njene cijeste. A da je Sanja, ne lupete. U pitanje da li je ovo možda sve nečija igra. To je moje mišljenje, to ne znači da je istina, ali su ovo činjenične stvari da Tara nikad nije spomenuta ša od strane Ane, a ša je bio vrlo saosećaj i vrlo blizu. Samo stani šarpe, ja prošla Tari sve to stoti put. Ivana, ja može samo na sebi. Evo ja sam te mogla potrebno, da me neko ne shvati pogrešno. Naravno da treba da je primi, nego ja ne sam sišla, upravo što sam je rekla. Umeš, reci. Iskreno, to je ono što sam rekla, zato si folirant, jer nije bila iskrena i došla i rekla ša, baš ovo što sam ja kaže, hvala je. Da dođeš i da kažeš iskreno, ne znaš kako stoje stvari. Ja Taru zapričali smo o Tari milion puta, koliko vam puta od sebe. Može tebi toliko bitna Tara. Ne, ali poenta je njena iskrenost. Nije iskrena, nije u čemu.